Ja vozím stelta 117 a nevidlí vôk, taj ponos na to a i gađam bombama po Srbima. Ali jedne noći primećen sam ja, iznenada, uz pomoć radara ili nečeg drugoga, jebem li ga. Znam samo da me neko rosno zajebo, kao ne radim taj peveo. Mora kad puće nešto odozdo i razvali mi kvačilo. Jo, šta me snađe, plakao sam ja, dopadao sam dole prema njivama, prepunih seljaka sa vilama. Olešiće me četaratara, kad me uvate negde usred atara, zbog onog svetskog žandara, onog Clintona. Al srećom, evakuisan sam ja sa 32 helikoptera. E sad, što Srbi dole gledaju u mog bombardera, nevidljivo, šta da radimo, zručenog, slomljenog i pokojnog. More samo da sam znao ja za to, da još im radi taj PVO. Niko živ me ne bi natero, da ratujem za neko tamo Kosovo. Jer nisam siguran nigde je to. Ne, ja stvarno ljudi nisam siguran i ne znam gde je to. Gledao sam neke mape, ali znam samo da je tamo daleko. I nek sad ide malo tamo onaj što je mene tamo poslao. Ja se dole ne bih više zadržavao. Radije bi se vratio u svoj Colorado.